Pa reći o tome gde je nastala i kako je nastala ova knjiga o kojoj večeras pričamo. U istorijskom arhivu u Subotice postoji jedan fond o radničkom pokretu i narodno-oslobodilačkom pokretu iz našeg kraja. Tu smo se mi sreli, upoznali i na tome smo radili. To je jedna zbirka rukopisa, fotografija, dokumenta, novina. O jednoj temi koja je nekad bila centralna, da kažem, u našoj historiografiji, međutim, poslednjih 30 godina je marginalizowana i sada je ponovo tu, ponovo tu da se otkriva i ponovo je zanimljiva istraživačima. Kako Margareti, tako i drugima, to je jedna tema koja, uopšte, drugi svetski rat, to možemo vidjeti i televizijsku produkciju, i internet, i YouTube, to puno je toga jednostavno zanimljivog, da se kaže, na tu temu. Mi smo jednostavno skrajnuli nekako poslednjih 30 godina i došao je dan da se to sve ponovo otkriva. Kad kažem centralna tema historiografije, ne mislim samo na istoriju, mislim uopšte na školstvo, na ono što je bio televizijski program, recimo u naše vreme, lektira. Ja pripadam generaciji, mislim da si ti, koji smo položili zakletvu u Titu, pionirsku. Ja pamtim da smo puno toga čitali o tom, o tim ljudima, o mnogim herojskim delima koje su, mnogim životima koji su dati u toj borbi. Naravno, meni se tada činilo, većina nas se tada činilo da i mi treba nešto u našim malim životima da nešto slično uradimo. Svi smo iz bioskopa izašli rešeni da spasimo neko život, da mi budemo heroji, da nam se pruži prilika da uradimo nešto veliko, bar smo u takvoj odrastali, u takvoj atmosferi. Posle se pokazalo da nismo svi izgleda na isti način shvatili to. Tako da kažu nešto je i profesor o tome govorio, oni koji istražuju nekada imaju i motiv da to bude neka revizija istorije, neki opet da ponovo osvetle one najsvetlije trenutke. Puno toga ćete naći u ovoj knjizi, ovaj put o ženama koje su bile spremne da učine takvu žrtvu, da stave, da rizikuju ne samo svoje živote, nego i svoje porodica. I neminovno se posle toga čovjek opet zapita da li bi mi danas spremni na takvu žrtvu, mi pojedinci. Tako da, to je ono što meni ostavlja ovako posle čitanja ove knjige, jedno pitanje. I za kraj bih samo ispričao, eto, jednu priču sad, mi pa napred, iz moje porodice. Pre rata i u našem kraju, tu u Čanteviru i tim kolonističkim selima i pustari, bio doktor Bikar, Milo Bikar, narodni lekar. Zašto njega pominjem? Jer je u to vreme jedna moja rođaka, tada devojčica, pitala svog oca, prosto čoveka, zemljoradnika, ko su to komunisti? Otac je rekao, komuniste to je doktor Bikar. On te pregleda, ispiše ti lekove i da ti novac da kupiš te lekove. To je prilike o komunistima. Hvala.